Zavod za hitnu medicinsku pomoć Novi Sad pokreće od 15. maja besplatnu savjetodavnu pedijatrijsku telefonsku liniju za decu i roditelje. To je način da se kao ustanova uključe u preventivu. Mi smo generalno do sada imali puno poziva i od strane dece i od strane roditelja prema 194. Ono što iskreno sad ovako govorim, problem što na 194 mi nemamo tu, da tako kažem, mogućnost da pričamo dugo. S obzirom da imamo jako puno poziva, da ima puno poziva na čekanju, ne smemo dozvoliti da naši sugrađani ili ne znamo šta znači onaj poziv na čekanju, te smo zbog toga odlučili da otvorimo novi telefonski broj. Taj broj telefona vi ćete upisati pa ćete preneti je 0800 111 1127. Pre pandemije prosječno smo imali 6 do 10 psihijatrijskih intervencija za nedelju dana, a sad imamo između 40 i 60, rekao je dr. Bogdan Živanović. Znači, deca mogu da pozovu, roditelji mogu da pozovu, spremni smo da pomognemo na sve moguće načine što je u našoj moći i da sprečimo, ali i da usmerimo ljude koji imaju naše sugrađane, pogotovo najmlađe, da usmerimo tamo gde treba. Novi telefonski broj 0800 111 1127, poziv je besplatan i na telefon će se javljati pedijatri i pedijatrijske sestre. U početku će telefon funkcionisati od 12 do 18 sati i mogu da nazovu i deca i roditelji, rekao je dr. Živanović.